niste očekivali da ćete vidjeti mene ponovo posle 4 godine. Da budem iskren, nisam ni ja. Ali živimo u svetu gdje se čuda dešavaju i neko najobičnije čudo kao što je da se ovaj čovek vrati na ovu socijalnu i veoma zanimljivu platformu pod nazivom YouTube je i dalje moguća, zar ne? Zato što se ova definicija muškosti, ova definicija muškarca vratila. No! Trebaju se opravdati ove 4 godine izostajanja, zar ne? Jer i 5. Pre 4 godine i cijela 3 meseca, tako da smatram da generalno trebam samo da opravdam šta se zapravo zbivalo, jel te, šta se dešavalo, jel te, i zašto me nije bilo. E sad, ide ona zanimljiva stvar. Kako sročiti sve to u jedan video? Pa znam kako. Nikako, Riče, nikako. Zato mogu jednostavno da vam objasnim zašto sam ja zapravo odlučio da se vratim nazad, tehnički šta me je zapravo nateralo. E sad, davne 2019. na početak 2020. kada sam zapravo krenuo da pravim quality content očigledno. U tom trenutku sam imao samo jednu stvar. Imao samo jednu želju, jel te? A to je da jednostavno snimam quality content na YouTube-u i da palamudim oko nekih nebitnih stvari. Sve je počelo da se menja 2020. godine kada sam zapravo prešao za Beograd. A prešao sam za Beograd sa nadom da ću zapravo da nastavim da radim ovo što radim jednostavno i u međuvremenu da zarađujem finansijska dobara. Previše sam radio u tom trenutku, nisam znao gdje se nalazim, sve je bilo novo, smatrao sam da jednostavno trebam da se okrenem nekom drugom životu, da se ostvarim kao čovek, jel te, kao osoba pre svega. Mogu vam reći, posle 5 godina isti je kurac i dalje. I onda sam radio toliko različitih poslova, toliko različitih niša poslova, jer jednostavno nisam znao gdje pripadam. Jer tehnički, prije nego što se sve to desilo, ja sam zapravo bio kod svojih roditelja kući. I automatski nisam razmišljao ni o čemu, niti sam razmišljao o financijama kako ćeš da platiš račun, niti o financijama kako ćeš da platiš kiraju, niti o financijama kako ćeš da preživiš generalno, šta ćeš da jedeš sutra, apsolutno me je boleo kurac. Ja sam smatrao da ja sve to veoma lako mogu, jel te, da handlujem, dok u međuvremenu snimam za YouTube, editujem i radim sve ono u čemu zapravo uživam. Shvatio sam na teži način da to baš i nije moguće, zar ne? I nije bilo moguće iskreno u tom trenutku. Dok sada je već malo drugačija priča. Pošto se svašta izdešavalo u međuvremenu, promenio i dosta poslova i sada, ajde da kažem, radim neki malo normalniji posao i imam slobodnog vremena, ne baš na pretek, ali dovoljno da mogu da radim i ono što me zapravo čini sretnim, što je u međuvremenu sam YouTube. I onda stanem i razmišljam, zašto jednostavno ne bih? Nekada je imalo nešto što je moglo da me sputava, a sada apsolutno nema. Šta više, čak sam i tekako investirao u samu opremu, u samu kameru, u sam mikrofon, kao što se da primetiti, u sam setup. Samo da bih mogao da nastavim ono što sam nekada veoma jako želeo. Mislim, šta nekada i sada. Ja se jako izvinjavam što me nije bilo, što nisam snimao uopšte. Nadam se da možete da razumete, a ako ne razumete, znate šta ću da kažem. Ali neću. Biću fin. Pošto ipak je tehnički prvi video posle 4 godine i šta znam 3 meseca, pa ne bih da odmah budem direktno napadan, jel te, što ne znači da neću biti kroz video 2, 3, 5. O da, hoću. Tako da, inače hoću da vam pokažem nešto, hoću vam pokažem sam kvalitet kamere, pazite sad ovo. Krenulo je da trepteri, što znači da tehnički kamera me prati sad, kao što možete da vidite. Nice. Pa sam rekao da se vraćam. Ček samo da je vratim u normalu, ajde spusti se dole, ispravi se sad. Cap. Tako. Sad, pošto je kamera stala i ne prati me više, automatski mogu da nastavim da palamudim sa nekim različitim stvarima. A neke od tih stvari su da ću zapravo promeniti ime samog kanala. Više neće uopšte biti Dia, neće biti Dia Official, iz prostih razloga zato što jednostavno, naravno, posle par godina promenilo mi se razmišljanje, promenilo mi se sve, hvala Bogu, a i zbog one drame što je bila opam sa Bogdanom i sa onom devojkom Dia i sad jednostavno kad neko ukuca Dia iskače ona, ne iskačem ja bajo, tako da neću. Menjam ime i od ovog dana više nije Dia, nego je zapravo Zodak.
stavit ću ovdje Instagram, pa zapratite ako hoćete. Inače, i na tom kanalu ću automatski updateovati kada god nešto bude izlazilo na sam YouTube kanal, jel te? Da pomerimo kameru ovako, ajde sad. Čekaj, već da me prati. Oće. Opa! Tako da, ne znam ljudi šta da vam kažem, osim da planiram i tekako veoma jako da se vratim i tekako planiram da počnem da palamudim kao nekada što sam palamudio, samo što ću ovog puta palamuditi sa veoma većim intenzitetom, jel te? Tako da napravit ću neki serijal koji se zove tipa palamuđenje i preko celog tog samog serijala koji će trajati po 2-3 minuta ja ću moći da pričam o nekim random temama koje tehnički neće biti toliko bitne, ali bit će zabavne. Tako da, bolje išta nego ništa i stvarno nemam pojma šta se dešava trenutno za scenom, tako da ne bi bilo loše da me malo updateujete po pitanju svega toga jer ja apsolutno nemam predstave. Apsolutno ne znam šta je trenutno in. A mrzi me da tražim, pravo da vam kažem.